što znate, gradski odbor Demokratske stranke se od uvek zalagao za to da sve sednice Skupštine budu javne, da budu prenošene i da sve informacije budu zaista i dostupne građanima. To je odnedavno nemoguće, ali se mi borimo protiv toga. Ono što smo do sada radili jeste da smo konstantno postavljali zahtev da se pronađe način na koji bi te sednice bile javne, na koji bi se prenosile u celosti, da li putem radije, da li putem televizije, u svakom slučaju Skupština to treba da osmisli kako bi mogla da informiše građane o svom radu. I s druge strane, vršili smo pritisak da oni to zaista i učine, naravno on je do sada bio odbijen. Mi ćemo nastaviti da delujemo u tom maniru, ali jedna novost jeste da smo na poslednjoj sednici Skupštine podneli zahtev da nam se dostavi audio snimak cele sednice. Mi smo taj snimak dobili i on je ovde danas dostupa na našem YouTube kanalu u celosti od 6:30 sati. U narednim danima ćemo naravno i okačiti nekoliko isečaka onoga što smatramo najbitnijim, ali smatramo da je jako važno da postoji i snimak u celosti kako bi građani, zainteresovani građani mogli da one delove koje žele preslušaju u celosti i samim tim sami steknu utisak šta je ono što se dešavalo u Skupštini. Mi se zaista nadamo da neće biti potrebe da više od nekoliko puta kačemo te snimke na naš YouTube kanal i da ih tako učinimo javnim, već da ćemo od sledeće ili one tamo sednice zaista se i pozabaviti ovom temom i građanima pružiti sve informacije koje zaslužuju.